Advokat Toma Fila smatra da dečak koji je počinio masakr u školi Vladislav Ribnikar ima određeni poremećaj. Nakon smrti 10. žrtve masakra u školi Vladislav Ribnikar, javnost je u još većem strahu, a mnogi se pitaju u kom statusu je dečak i da li postoji mogućnost da izađe na slobodu. O tome šta čeka dečaka koji je ubio 9 svojih vršnjaka i čuvara, govorio je Toma Fila. Sakriveno je da se ne vidi da on ima neki poremećaj, kako je rekao onaj psiholog, narcisoidan poremećaj. Brankica Janković i ona će biti u tome i ima pregled cele te situacije. Imamo samo jedan slučaj koji je sličan ovome. On je definitivno iz narcisoidnih pobuda ubio, kaže Fila i smatra da je porodica morala da primeti dečakova odstupanja od normalnosti. U streljanama se tek sad uvodi red, tako da ne smeju maloletni da prisustvuju streljani. Čuvar treba da bude sa decom, da osluškuje njihove potrebe, da bude tu za njih. Po zakonu, dečak nema veze sa ovim momkom koji je u Mladenovcu pobio ljude. Taj će dobiti 20 godina. Vi niste bili u zatvoru, a da ste bili, ne biste govorili da je to malo. Svi koji su izdržali 20 godina, oni su se vraćali kao ljušture od ljudi, rekao je Fila za Kurir. Fila smatra da 20 godina može biti dovoljno za promenu čoveka. Posle 20 godina za njega nema ništa. Ako bude hteo nešto da uradi, ako utvrde da nije uračunljiv, otići će u instituciju Kovin i ceo život će tamo biti, kao i dečak ubica iz osnovne škole Vladislav Ribnikar, kazao je Fila. Ponovio je da ne treba upoređivati slučaj ubistva iz Mladenovca i tragediju na Vračaru. Da li treba da se pomeri starosna granica? Kada smo počeli da pričamo o tome 1991. godine, mislio sam da treba. To treba da odluče psihijatri i psiholozi. Ima nekih koji predlažu da se granica spusti na 6 godina. Kazne ništa ne rešavaju, jer da rade za svako krivično delo bi bila uneta kaznena politika. Rešava se tako što psihijatri kažu da vaspitanje deteta počinje od prvog dana. Vaspitanje i profesija je tek druga kuća. Ako mu vi dajete pozitivne primere i ne svađaju se pred detetom, odatle je početak, naglašava Fila i dodaje. Šta god da se desi, ovo ne sme da se zaboravi. A najvažnije je da mediji šalju samo proverene vesti, zaključio je Fila. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.